Jao, kako mala porcija, tužno. A kod mene? Srednja, cool! Jao, pogledajte! Ja sam dobila najviše bombona, cool! Ali zašto tako? Dobro, ali barem mogu prvi probati ove bombone. Ukusno. A šta ako pokušam od jedne bombone da napravim više? Nadam se da će nešto porasti. Hajde. Hej! Jao, čini se da ništa nije uspelo. Quentin, kako si naivan? Okej, sad ću ja da počnem. Probat ću prvo jednu bombonu. To je nerealno ukusno. Hoću da pojedem sve odjednom. Ja obožavam Skittles. Ovo je stvarno divno. Blago meni. Baš mi se posrećilo. Imam jednu ideju. Da, treba mi mlijeko. Sad ću preliti sve ostale bombone mlijekom. Quentin, pogledaj tamo. Oho. Da, pogledajte kakva lepota mi je ispala. Jedva čekam da probam. Ovo je veoma ukusno. Neverovatno. Hajde, uključuj se. Ne planiram da se predam. On stvarno misli da će mu nešto porasti od bombone. Strašno. Okej, sad ja. Dobila sam jednu ideju. Mogu jesti bombone kroz slavčicu. Da, tako je. Ovo je baš zgodno. Ja sam kao usisivač, jel da? Prelepo. Čekajte, šta se dešava? Dobrodošli, ovo je moja laboratorija. Sad ću uraditi nešto jako zanimljivo. Pomešat ću sve sastojke. Da, tako je. A sada pažnja. Gledajte, moje slatko drvo počinje da raste. Wow, super. Ne mogu da verujem da sam uspeo. Šta je to? Bombona je pala. Sad ću je probati. Cool. Neverovatno, Quentin. Ne mogu da verujem da si uspeo. Ovo je prava kiša od bombona. Da, devojke, poslužite se. Opa, novi slatkiš. Ja sam dobila najmanji. Pa dobro. Ogo, Quentin. Da, ja sam imao najviše sreće. Što? Ja sam dobila najveću porciju i to sve je moje, zamislite. Quentin, smiri se, ja počinjem. Sad ću istisnuti malo i probati. Znate, to uopšte nije loše. A sad ću napraviti balon. To je zabavno. A sad ću istisnuti žvaku na četkicu. Hajde. Nešto neće. Dobro, onda ću samo iseći pakovanje. Da, gotovo. A sad ću staviti četkicu unutra i namotati žvaku. Eto, uspela sam. Šta se to čuje? Hajde, sad ću te istisnuti. Hajde, bre, izlazi. Odlično. I još par udaraca i gotovo. Vreme je da probam. Izgleda dobro. Wow, a ukus je još bolji. Poješću što više i napravit ću balon. Gledajte. Ispala je baš smešna loptica. Čekajte, imam ideju. Tako, točno. Od balona mogu napraviti sve što poželim. Gledajte. To je jako zabavno. A sad ću uzeti flomaster. Šta pokušava da uradi? Eto, nacrtao sam lice i dobio sam labubu. To je baš cool, jel da? Šta? Wow! Hoću i ja sebi takvu igračku. Quentin, daj mi! Hajde!
Nemoj biti cicija! Neću dati... Šta si uradila? Sad sam savlebljiv. Joj. Ups, baš nezgodno je spalo. Izvini. Okej, sad je moj red. Uzet ću pakovanje i iscediti pastu. Evo je, sad ću probati. Najlepša žvaka. A vreme da napravim balon. Wow! Baš je velik. Ćao, čao. Znate šta? Zaboravila sam na četku. Sad ću iscediti malo na četkicu. Aha, još malo. Eto, tako je. Dižem četkicu. Kako je teško. Drugari, hoćete li mi pomoći? Da, naravno. Hajde, dižemo. Aha, hvala. Dosta, dosta. Kažem dosta. To je baš zanimljivo. Ups, Quentin, izgleda da smo preterali. Ne, pa kako to? Ma bežite, bre. To je presmešno. Jo, skroz mala porcija, tužno. Kakva lepota. Oho. Da, devojke, ja sam imao najviše sreće. To. Oho. Pa dobro, šta da se radi? Ali ja mogu početi prva. Čekajte, kakva je to sluz? Pa to je fil. Neverovatno. Sad ću probati. Da, prelepo. Jako mi se sviđa ova čokolada. Neverovatno. Ups, čekajte. Zašto mi je odjednom postalo hladno? Neka neko skloni ovu ledenicu sa mog nosa. Gotovo? Sophie, sad ću te ja. Quentin, vidi, na Trace je red. Da, sad ću da počnem. Probat ću malo. Ova čokolada je stvarno ukusna. Ali kakav je to smrad? Ne razumem u čemu je stvar. Fuj, shvatila sam. To je punjenje. Unutra je brokoli. Sad ću povratiti. Tracy, nemoj da dišeš u moju stranu. I mislim da ti je bolje zatvoriti usta. Tako je stvarno bolje? Odlično, sad ja, konačno. Dakle, pažnja, Kija. Uspeo sam, ali to još nije sve. A sada udarac glavom. Ja sam pravi ninja. Okej, vreme je da probam. Ovo je ukusno. Da, oduševljen sam. Poješću sve što je na stolu. Presrećan sam. Čekajte. A zašto ne bih napravio koktel? Mislim da je to dobra ideja. A možemo i mi? Pa dobro, devojke. Neka vas. Častit ću vas. Dakle, stavit ću čokoladu u čaše, istopit ću je, ubaciti slamčice i ukrasiti sve šećernom vunom. Mislim da je ispalo cool. Može se probati. Wow, ispalo je baš lepo. Aha, i ukusno. Da, drago mi što vam se dopalo. Baš ti hvala. Wow, kakva lepota. Super. Pogledaj kolika je kod mene porcija. Ne, pogledaj moju porciju. Dobila sam najveću žvaku. Hajde, Emily, ti počinješ. U redu. Otvorit ću. Izgleda baš ukusno. Obožavam žvaku. A sad ću napraviti balon. Sad čekajte malo. I eto. Pukao je. Što? Je li to sve? O ne. Ti nemaš sreće. Kako je to moguće? Smiri se, molim te. Daj to meni. Vidi, ovo su uši. Sad sam mačak. Mjau, mjau, mjau. Emily, baš je smiješno, jel da? O, da. To je veoma smiješno. Hvala. Nemo više da plačeš. Izvoli. Probaj ti ovi uši. Wow, sad sam ja maca. Mjau.
jako zabavno. Dobro, na mene red. Jedva čekam da probam moju žvaku. Šta? Daj meni, molim te. Maca želi žvaku. Ne može, to je moja žvaka. Daj mi, molim te. Ne! Moja žvaka je odletela. Šta? Tačno, treba napraviti špagete. Još malo. Baš sam se umorila. Čekajte, nešto mi nije jasno. Kakve su to špagete? Pa dobro, ne trebaju mi. Wow. Daj mi. Miriše super. Treba brže probati. Pa to su špaget od žvake. Sad će biti balon. Da, hoću još. Predobro. Vidi, Bela, kako mogu. To je baš cool, jel da? Ma šta to pričaš? Gledaj ovamo. Moja žvaka je najveća i najukusnija. Da, obožavam Huba Bubu. Tako je ukusna. Oduševljena sam. Mike, sad gledaj ti. Sad čekaj i... Eto. Kako je veliki. Čak se i plaši malo. Ups, žao mi je. Nisam htjela. Ne. Baš me briga. Ja ću nastaviti da jedem svoju žvaku. Zatvorit ću je. I... šta? Zašto ne mogu da otkinem komad? Ne. Moja žvaka. Ćao. Tako ti treba. Kakav miris. Predobro. Da, nije loše. Ja imam veću porciju. Što? Da, ja sam imala sreće ovog puta. Ovo je sve za mene nevjerovatno. Mike, ti počinješ. Da, ove štapiće su prevelike. Da, ovo će biti taman. Jao, nikako da uzmem ove špagete, što je to? Jao, ni to ne odgovara. Ne treba mi. A kako ćeš onda da jedeš? Bez štapića. Samo ću sipati to u usta. Tako je. To je bilo ukusno. Završio sam. Ko je sada na redu? Bela, hajde. Da, spremna sam. Sad ću probati. Kako je vruće. Moji prsti. Dobro je prošlo, treba malo ohladiti moju porciju. Ups, šta sam uradila? Bela, pazi! Žao mi je. Dakle, vreme je za ručak. Stavit ću salvetu i spremna sam da počnem. Uzet ću ovo ako nisi protiv. Dobro. To je ukusno. Treba mi još. Kad će se ovo završiti već? Vi ste tako smešni. Okej, sad ja. Odmah ću probati svoju porciju. Da, koliko nudla. Nevjerovatno. Obožavam. Hoću da pojedem sve to. Šta je ovo? Gde je kraj? Jao, ove nudle su tako dugačke. Koliko više? Izgleda da Emily treba pomoć. Hajde da joj pomognemo. Dobro, jesi spremna? Onda vuci! Šta se dešava? Gde me vuku? Ne! Hajde, dođi ovamo! Hvala, drugari! To je baš ukusno! Još malo i eto! Gotovo! Možemo ići dalje? U stvari ne! Moram pojesti sve ove nudle! Da! Šta? Jao, kakav zver! Ne mogu da se zaustavim! To je preukusno! Ostalo je još malo! Da, zadovoljna sam! Bravo! Stani! Ja ću.
Nešto mi govori da ovo nije ukusno. O ne, plašim se da otvaram. Da vidim. O ne, neću. Jao, a šta onda kod mene? Da vidimo. Šta? Imam čitavu gomilu. I miris je odvratan. Ne, umreću. Michael, dobro, neka ga. A Bella, ti počinješ? Jao, kako je to odvratno. Dobro. Probat ću. Fuj. Imam ideju. Sad ću da sakrijem brokoli u cvetu. Da, tako je. Zakopat ću ga u zemlju i to je to. Niko ništa nije vidio. Ups, nešto nije u redu. Ne, kako je to moguće? Moram to ugurati unutra. Hej, Michael, vidiš šta se tamo dešava? Drugari, ne, to nije ono na šta ste pomislili. Pa dobro, sad ja. O, fuj, kako ovo smrdi. Hitno moram da začepim nos. Da, tako je bolje. Spremna sam da probam. Kako je odvratno. Da, sad ću povratiti. Ostao je poslednji komad i... ustala sam. Razumem te. Mogu skinuti štipaljku? Šta? Moj nos? Šta je sa njim? Dobro je. Da li ti treba? Ne, hvala. Devojke, mogu li da idem kući, molim vas? Sedi i jedi. Ali neću. Neću to da radim, nema šanse. Šta si uradio? Šta se tamo dešava? Mike, spremila sam drugu porciju za tebe. Izvoli, dragi. Prijatno, ne smeš ostati bez ručka. Ne dolazi mi u obzir. Hajde, dragi, ja ću te nahraniti. Otvori usta. Da, tako je. Dobar, dečko. Žvači. Baš ti hvala, bako. To je jako smešno. A šta se vi smijete, devojke? Imam i za vas brokoli. Šta? Šta? To nije fair. Da, devojke. Prijatno. O ne. Zašto? Jao, kakav smrad. Ne mogu da verujem da radim to. Odlično, deco. Ponosna sam na vas. Povratit ću. Ne samo ti. Ja ću. Bravo. Ovo je skroz mala hrana. Kako da otvorim to? Ja sam imao više sreće. Što? Da, najviše sreće sam imala ja. Pogledajte koliko bombona sam dobila. Nevjerovatno. Wow, sad ću da vidim koliko sam ja dobio. Nije loše. To je smešno. Ja sam dobila više. Pa šta, i kod mene mnogo. Zašto se raspravljate? Okej, ja ću da počnem. Ja imam samo jednu bombonu. Dobro, to je bolje nego ništa. Sad ću je probati. Nije loše. Okej, sada i ja. Probat ću jednu bombonu. Baš je ukusna. Šta? Moje bombone su bolje nego tvoje. Jel ti jasno? Šta si rekla? A šta onda kažeš na ovo? Pojeo sam više. Ja mogu pojesti još više, jel ti jasno? Gledaj. Predobro, jesi vidio? Poješću još. Čekajte. Gde su bombone? Kuda su nestale? Nemam ni ja više. To nije fair. Baš su čudni.